svojoj karijeri forenzičara odradio sam preko 200 uviđaja ubistva i preko 2000 ostalih uviđaja. I sve, naravno, to je bilo u redu i ništa me toliko na tim uviđajima nije potreslo kao kada radite uviđaj kada su u pitanju deca. Dešavalo se slučaj da roditelji ubiju svoju decu, pa ubije sebe, ili kada na uviđaju imate ubijeno dete kao što je to slučaj u Pohorskoj. Svi se dobro sećamo slučaju u Pohorskoj, da je bumbar ubio majku, dete i psa. Meni se to dešava, vraćam se ja sa uviđaja i u kolima dobijam poziv da je na Voždovcu u ulici Kumodraškoj 338 u stanu broj 8 da se desila teška tragedija, do tada u analima policije nepoznata. Nije poznato ni meni, iako sam do tog momenta i do tada radio tako teške slučaje, ali ovo je slučaj koji me je zaista izbacio iz ravnoteže što se tiče tog mog posla kao čoveka. Vraćao sam se, znači, sa nekog uviđaja i dobijam poziv da je u ovoj ulici majka u trenucima nervnog rastrojstva ubila 2 maloletne dece u kupatilu. Tog momenta meni prolazi kroz glavu slučaj sa početka moje karijere kada se u Grockoj u septičkoj jami udavio dečak od 8 godina. Sećam se toga kao da je bilo juče. Taj slučaj neću nikad zaboraviti, kao i ovaj slučaj o kome ću kasnije pričati. Bilo je telo dečaka u domu zdravlja na kolicima. On je bio mrtav, ja dolazim na lice mesta, uzimam aparat i krećem sa fotografisanjem dečaka. Na podu kleči sva uplakana, vrisak njegova majka i kaže: sine, evo Čika je došao da te fotografiše, da vidi kako si lep. Meni tog momenta je strašna muka, teško mi je, napravio sam 2 snimka samo i brzo izleteo, znači, iz prostorije doma zdravlja. Došao sam u auto, seo sam na sedište normalno suvozača, tu je sedeo moj kolega Neša, koji je u to vreme tek počinjao da radi, bio je mlad, još, znači, nije imao tako teških uviđaja i kaže: šta je bre kolega, šta šiziš tu? Meni suze krenule, što plačeš kao? Ja kažem: sine, kada ti budeš imao svoju decu, kao što imam ja, i kada budeš svoje dete stavio u krilo, tek ćeš tada shvatiti šta je dete i razlikovati šta je uviđaj, a šta su deca. U subotu oko 19 časova u Kumodraškoj 338, 31-godišnja Jelena Ristić ubila je 4-godišnjeg sina Rastka i 6-mesečnu kćerku Milenu. Posle ubistva pokušala je da se ubije skokom sa 2. sprata, ali je samo polomila karlicu i nogu. Dok se vozimo tamo, ja zamišljam opet stresna situacija, opet muka, čak gore 2 dece su ovde u pitanju, tako da mi je zaista bilo teško. I tog momenta pripremam samog sebe, tog momenta pitam sebe zašto ti, Časlave, radiš ovakve stvari. Preispitivao sam sebe zašto sad ja moram baš da radim takve uviđaje, ali šta ćete u tom poslu, znači imate i te uviđaje, nijedan uviđaj naravno nije lak, ali imate i te laganije uviđaje gde vas ništa ne zanima, gde su ubijeni kriminalci. Prema njima nisam imao nikakvog respekta, znači radio sam uviđaj ko dobar dan, tu mi ništa, ali pitam sebe zašto sada ja idem na ovakve situacije i u glavi, odnosno u sebi razmišljam, trebalo bi ja polako da ostavim ovaj posao, jer je zaista težak i zaista je već posle 20 godina rada na takvim poslovima treba da ostavim i da idem da radim nešto lakše. Prevladala je moja želja da odradim uviđaj kako treba, da lepo sebe saberem i da ta deca nekako, da dobiju ta deca neku satisfakciju, odnosno da ta majka koja je izvršila takav zločin dobije kaznu. Dolazimo ispred zgrade
gde se desio taj zločin. Ja otvaram auto, uzimam neseser i krećem prema ulaznim vratima stana, ali verujte, nije mi se išlo. Ali morao sam da odradim taj uviđaj. Ušli smo u zgradu, ispred vrata tog stana su se skupile komšije, a tu, baš ispred ulaznih vrata, njena majka je klečala i plakala i govorila je: ubila mi je unučiće, ubila mi je unučiće. U stanu su u trenutku tragedije bili Jelenin suprug Đorđe i majka Borka. Jelena je, navodno, povela decu u kupatilo da ih okupa pred spavanje. Kako saznajemo, odjednom je potegla iglu za pletenje i izbola malog Rastka u srce, a zatim u vodi udavila Milenu. Jelenin suprug i njena majka nisu ništa posumnjali. Shvatili su da se nešto dešava tek kad je skočila kroz prozor. Tu smo mi prošli, otvorili smo ulazna vrata stana, ušli smo u stan, naravno, ja sam prvo stavio svoj neseser na krevet, tu u dnevnom boravku. Tu pored nas, znači u dnevnom boravku, stajao je otac dece Đorđe. Čovjek je bio totalno izgubljen. Imam utisak da on uopšte nije znao gde se nalazi, šta mu se desilo. Kolega je rekao: ajde, čoveče, šta čekaš, kreći. Meni je zaista bilo mi je teško. Mi moramo da uradimo ovaj uviđaj Časlave. I na kraju sam odlučio i ušao sam u kupatilo, gde sam zatekao jedan zaista stravičan prizor. Deca su bila potopljena u kadi, igle koje služe za pletenje, naravno, i nošić, neki mali, koliko se ja sećam, je bio pored kade. U vodi je bilo krvi, a još uvek česma nije bila zatvorena, voda još uvek curila. Kada sam pogledao tela i prišao, video sam na telu dečaka više uboda iglom u predelu srca, u predelu stomaka. Ali sam takođe i video da ima povrede i od noša. Dečak je imao 4,5 godine, a devojčica 1,5 godina. Na telu devojčice nismo pronašli nikakve vidljive spoljne povrede, tako da je majka najverovatnije devojčicu udavila. Znači, prvo je izbola dečaka i verovatno je i njega jednog momenta držala potopljenog ispod, kako bi bila sigurna da je izvršila zločin, i devojčicu koju je kasnije udavila. Nakon toga je vrisnula, izašla i skočila sa prozora na beton. Pošto visina nije velika, ona je tog momenta zadobila teške povrede. Koliko se sećam, u to vreme polomila je levu nogu. Pošto je već bila prebačena na urgentni centar radi ukazivanja lekarske pomoći kada smo mi došli na lice mesta. Majka to dvoje dece zvala se Jelena. Ona je to uradila najverovatnije u trenucima nervnog rastrojstva. Prema nezvaničnim izvorima, Jelena se već lečila u duševnim bolnicama. Kako kažu komšije, Ristići su bili povučen par i nisu se mnogo družili sa susedima. Nekoliko sati pre tragedije videli su Jelenu kako šeta sa decom oko zgrade. Znale su komšije da je ona kao devojka bolovala, imala je najverovatnije šizofreniju, jedino nije znao njen suprug koji je bio u sobi za kompjuterom. Njena majka je bila u kuhinji i kada je čula taj vrisak, pogledala kupatilo, videla prizor, onda je istrčala u hodniku i počela je da vrišti i da plače. Jednostavno, ceo taj prizor iz kupatila me je toliko potresao da sam ja došao do dnevnog boravka da uzmem svoj aparat sa kojim bi fotografisao lice mesta, odnosno fotografisao ovu dečicu, i onda sam seo na krevet i još 10-15 minuta sačekao i rekao kolegi: ja ovo ne mogu. Nakon toga pozvao sam Zorana, kolegu, pošto je on bio momak, okrenuo sam telefon i rekao sam: Zoki, ajde, molim te, dođi da mi pomogneš da završimo ovaj uviđaj. On je čovjek došao,
spakovao je opremu, ušao u stan i pomogao mi je da završimo taj uviđaj, odnosno on je uradio taj uviđaj više nego ja. Kada sam došao kući, naravno, te iste večeri, zagrlio sam svoju decu i razmišljao sam duboko kakav to roditelj može da bude, da uradi ovakav zločin. To je sa moje ljudske strane gledano. Ali opet, kada sam to malo dublje analizirao, ne mogu da nalazim opravdanja za takve stvari, ali je tu ipak u pitanju bila bolest, odnosno njeno nervno rastrojstvo, koje su morali naravno pre toga da leče lekari. Ali im je trebalo neko da ukaže na to da je ona imala te neke psihičke probleme u toku njenog života posle porođaja sa tom decom. Trebala je to majka, naravno, da kaže, pošto je ona jedina znala da je njena ćerka u mladosti, znači dok je bila bolesna, psihički bolesna. Jelena je bila lečena u ustanovama psihijatrije kao devojka, ali posle toga se verovatno zalečila ili je pak pila tajno te lekove da njen suprug to ne zna i da se i dalje lečila, jer ne možete se od toga naravno izlečiti. Eto, došao je taj moment, taj trenutak nervnog rastrojstva kad je ona izvršila zaista jedan težak zločin. Pretpostavljam da njen suprug koji je sede u sobi za kompjuterom nije znao za njena obolenja, da je ona kao devojka imala ta oboljenja, zato nije ni obratio pažnju. Da je znao, verovatno bi se čovjek sasvim drugačije ponašao. To zaista nije pošteno da se u svim tim brakovima, u svim tim vezama, kada dođe do sklapanja braka, prikrivaju takve stvari. Baš iz ovog razloga da ne bi došlo do ovoga što se desilo, ali u praksi, radeći toliko slučajeva, to realno niko neće da prizna takvu bolest. Zato što se smatra da su te psihičke bolesti, pogotovo kod našeg naroda, takve neizlečive i da je to prosto jedna sramota da neko bude psihički bolestan. A u stvari to nije sramota, to je bolest kao i svaka druga bolest i uspešno je treba lečiti. Pretpostavljam da je majci Jeleni posle ovog zločina verovatno suđeno, ali nisam pratio taj slučaj, pošto uviđaj je takva stvar da vi završite taj jedan slučaj, idete dalje na druge slučajeve, tako da ovi neki slučajevi ostaju u zaboravi, prosto se ne interesujete za taj slučaj ili nemate vremena za to. I najverovatnije da je suđeno i da je završila u nekoj psihijatrijskoj ustanovi zatvorenog tipa. Zauvek ću upamtiti ovaj slučaj, ostaće mi urezan u sećanju, sve dok naravno živim, to nema druge priče.